Našim zvijezdama na nastupima dešavaju se kako prijetne, tako i neprijetne situacije. Mnogi od njih imali su razne pehove, a najčešći među njima jeste pad na bini. U nastavku gledamo neke od najzanimljivijih i najkomentarisanijih padova naših javnih ličnosti. Ja nisam pao što sam varao i krao. Ima li išta gore od momenta u kom iznenada izgubite ravnotežu i padnete na sred ulice? U tom momentu pokušavate da se izvučete iz neprijatne situacije smehom, a usput se osvrćete oko sebe da vidite da li vas je neko video. E pa ima gore i od toga. Naprimer, kada vam se to desi pred milionima ljudi kao brojnim poznatim ličnostima. Padovi poznatih i u svetu, a i kod nas, vrlo brzo postanu viralni, pa koliko god situacija bila ozbiljna, svi se nasmejemo. Pad koji se definitivno pamti je onaj kada je Lepa Brena na početku svoje karijere u Visokim Štiklama pala na bini, a potom se samo nasmejala i nastavila da peva. Lepa Brena je nekoliko puta pala na sceni, ali se svaki put ponela kao profesionalac i često se zbog ovakvih situacija šali na svoj račun. Da možete da ustane. Da. Kupila sam neke nove cipele i naravno nisam stavila pravile obično da ili imamo neku podlogu na sceni koja je gumena ili da imamo, kako bi se to rekao, penđetirano, da flekice neke koje bi bile gumene, da te štikle ne bi cipele, da ne bi klizale. I ja sam ponovo u nekom svom trenutku zanosa, sad sam vidjela, sam pevala pesmu, više ni ne znam koja je to pesma, znam samo da sam brzo ustala, pazi ko me zavidiš. Nešto sam čučila, uopšte se ne sjećam kako sam pala, znači ta vrsta koncentracije. Znate šta, tako sam srećna što sam pala. A brzo sam ustala i šta sam rekla u trenutku, valjda ne znam, nija više ne sjećam šta sam rekla, da nije važno što ste pali, bitno je da ustanete. Neću da kažem da je svaki pad let, ali ovaj bio zaista bezazlen i da sam negde pala drugo, ja mislim da bi se polomila, ali eto, hvala Bogu da je to bilo na sceni, tako da je to bio živi cirk. Niti ja znam ko je meni došao da mi pomogne od tog pada, ali ja to ću da kažem, nije mi žao, zato što tako kad uđeš u nekakav zanos, ono što jeste suština koncerta, da se negde ti zaneseš, poneseš, da odlepiš, da malo zaboraviš tu nekakvu realnost i surovost života koja jeste inače oko nas. Ovo zaista ne mogu da verujem, znači da sam ponovo pala, zato što je bina bila grbava, je bilo malo, tako, ne, promenit ću definitivno sandale, uzet ću neke nove sandale, ove više neću da nosim, zato što čim naiđem na neku neravninu, nadam se da će izleteti ovaj snimak. Uopšte ne znam ni šta se desilo, volela bih to zaista ponovo da vidim, ali ja sam samo razmišljala kako ću da pevam već sledeću strofu, jer znam da sam bila dole, a da za par sekundi kreće sledeća strofa i da moram da ustanem. I pomogli su mi, sećam se toga, ali kako sam fljasnula dole, znači uopšte se ne sve. Imamo Lepo Brenu, imate 1000 mojih padova, to je... Mislim, ako ću po nečemu biti zapamćena, onda ću biti zapamćena zaista i pamtit će me po svim tim mojim čuvenim padovima. Vlado Panovića kad vidim. Suzana Mančić je pala 2011. godine na samom početku emisije Pesma Plus Bingo Plus na stepenicama u studiju RTS-a i tom prilikom povredila levo rame.
Voditeljka je, uprkos bolovima, nastavila snimanje do kraja. Kada su se kamere ugasile, prevezena je u urgentni centar. Indira Levak, bivša pevačica grupe Kolonije, se također upisala na listu poznatih koji su pali na sceni pred kamerama. Na snimanju jednog novogodišnjeg programa svoj blistavi pad imao je i Andrija Eraojdanić. Tokom Zvezda Granda bilo je nekoliko padova, a onaj koji je pre svega uplašio pa onda i nasmejao sve u studiju je pad Ace Lukasa sa stolice. I Voja Nedeljković u istom studiju nasmejao je pre svega koleginicu Sanju Kužet, pa onda i sve ostale. Pa malo udesno. Za malo da padem ovako. Aj Bože. Pobednica druge sezone Zvezda Granda doživjela je svoj pad u društvu Baneta Mujićevića u backstage-u Grand televizije. A evo kako je taj pad i izgledao. Smeta Dervos Krvavac je bila deo jednog talent show programa i također našla svoje mesto na listi poznatih padova. Ana Bekuta svojevremeno je bila u transu tokom jednog svog nastupa u Aleksandrovcu, gde je pala sa pozornice. Ona je tada sjajno odreagovala, te je nakon početnog šoka ustala i rekla nisam se ubila. Ana je nastavila da peva posle ovog incidenta i od tada se prepričava čuvena rečenica propala skroz. Nina Kostić 2007. godine srušila se na sceni tokom izvedbe jedne svoje pesme. Njen snimak pada i dan danas kruži internetom. Naime, folkerka se tada okliznula i pala na zadnjicu. Muzičar iza nje je skočio da joj pomogne, ali nije bilo potrebe, jer je ona već bila na nogama. Kada prođu bez posljedica, padovi poznatih ličnosti nasmeju čitavu zemlju i nikada se ne zaboravljaju. Posljednja u nizu koja je podigla prašinu padom na sceni je voditeljka Dragana Katić. Naime, ona se saplala tokom emisije Nikad nije kasno, te je pala nasred scene, ali je brzo i ustala i nastavila kao da se ništa nije dogodilo. Jo, jest. To mi je prvi i jedini, nadam se da više neće biti. Ne, stvarno, pa jeste. Bilo je, kako bih ti rekla, bilo je malo onako strašno u trenutku. Pritrčao mi je Dule, naš kamerman, zatim Mare i Mirza Selimović, tada je bio u žiriju, došli su i ja sam onako ih samo pogledala izbezumljeno. Mare se uplašio i kaže, neko kad ćuti posle pada mora da je nešto strašno. Ima malo ovde problem, zaista, kako sam se na ruku dočekala i evo, prošle već skoro tri nedelje i tu povremeno pri nekom pokretu osjećam. Ali kako sam pala i kako je izgledalo, znači ja sam prošla fenomenalno. Snimak je vrlo brzo postao viralan
i danima je kružio po društvenim mrežama. Da. Nisam se smejala, ja se nikad nisam smejala na takve stvari, meni je to prosto, mislim, ono, strašno, jer se to desi slučajno i znaš kakvu vrstu povrede možeš da imaš. Mislim, zaista se nisam ni u mlađim godinama smejala, ali dobro, tih jedno, dva, tri dana sam bila onako hit po raznim društvenim mrežama, smejali su se, ono, davali pogrdne komentare ili već ne znam šta, ali dobro, mislim, nisam ono prosto reagovala na to, nema veze, pa šta, nekome je smešno, nekome nije i, bože moj, šta da radimo. U svakom slučaju, javne ličnosti su profesionalci, pa se sa ovim dobro nose. Nije lepo smejati se kada neko padne, pogotovo imajući u vidu da su neki od ovih padova mogli da imaju ozbiljne posledice. Na svu sreću nisu, ali smo se mi smejali. Sada sam bosa. Smoja na svom. Smoja na svom. Ovo su bili neki od najinteresantnijih padova poznatih. A mi se vidimo i sutra na isto mesto i u isto vreme. Uživajte u ostatku dana. Do tada, doviđenja.